I to je najveća tabu tema. A zašto ih uništavaju? Pa zato što im se jednostavno nalaze na putu njihovog širenja. Jer oni imaju ideju da ne mogu da se šire prema Francuskoj kao tamo i prema Engleskoj. Otprilike tamo su njihovi, onda se šire, da, Drang na Hosta, i onda se šire na istok. U celoj toj priči je srpski narod, da kažem, najduže se odupire. Kako se odupire? Pa ne, niko ne zna. To je već sad dolazimo u neku zonu... Čekaj, jel mu jezik pomaže u tome da se odupre? Mi ovako haotični i ono... Mi smo još živi. Ja, hvala baš. To ne može niko da objasni, nijedan filozof, neki naučnik, teoretičar, ne može da objasni kako smo mi još živi. Totalno neorganizovani. Misliš kao narod, kako smo preživeli neorganizovani. Tako, ono, stalno nam šalju neki idiote špijune da nam vladaju. Evo, dan danas, ne zna se ko je Josip Broz. Rekla Smilja Avramov, bila po svim arhivama, nigde nema ništa. Nema, da, malo je misterija. A liči isti Gering, odsečena glava. Da. Za taj podatak nisam znala. Pa ne, samo da se vidi slika. Gering, Josip Broz kao dva burazira. Ajde, kao dva burazira. Sad moramo napraviti malu pauzicu. Živeli i nastavljamo. Evo, ja seckam pečurke, a mi smo stigli do neviđene teme. Vidim, svi ovde u studiju znaju bolje od mene da je na History Channelu sad bilo to Tito i Gering. Bilo je i to. Ne, nisu pomenuli Tita, mislim. Nisu oni ludi. Nego su ga samo prikazali pa da pametni shvate. Geringa, a mi znamo kako izgleda Tito. Aha. Ljubičica Bela. Dobro. Ali da se vratimo sada, znači, molim te, znači, zašto danas, evo ti imaš tu dobru tezu, zašto danas ljudi govore ovako kako govore i zašto upotrebljavaju, na primer, između ostalog, znači... Prvo da napravim jednu malu ogradu. Znači, sve što ja pričam... Evo i ti si rekao znači. Ja sam rekao, priznam. Sve što ja pričam, već su neki drugi ljudi rekli. Da su rekli u 16. veku ili prekjuče. Ali možda sam ja to samo obličio. Sad, ovo što tim rečima, krticama, rečima virusima, pisuje Karamurza. Kako reči virusi? To je divna. One se ubace, to su reči bez smisla. Znači, možda nije najbolji primjer. Jer to može da odgovara onom italijanskom alora, da oni ubacuju šta god pričaju i viču alora. Ne znači ništa. Ne znači ništa. Znači ne znači ništa. Znači da ne znači ništa. Ali čim ne znači ništa, ono zauzima mesto nečemu što bi značilo. Jeste, krade energiju. To. I to je, znači, deo jednog neokortikalnog rata, jedne manipulacije svešću. Uvek se vodio rat na nivou jezika. Onaj ko izgubi jezik, on nestaje. E sad mi Srbi na njihovu veliku žalost nismo izgubili. Ali smo na dobrom putu. Da li vidiš neku vrstu novog kulturnog kolonijalizma i u činjenici da se u našem jeziku sve više i sve češće pominju engleski izrazi. U naši mediji su prepuni anglikanizama. Da, to ide do besmisla. Nekad to je i opravdano, mislim, ali nekad je potpuno... Naravno, tamo gde se radi o novim tehnologijama, gde ne postoji kao u kompjuterskoj. Kako ću da kažem joystick, ali nemoj mi reći da u modi. Mislim, zašto moramo da govorimo must have? Ali reći ću ti nešto za engleski jezik. Oni imaju hranu. Kako? Pa jednostavno oni samo jedu, oni nemaju kuhinju. Oni su trgovci, svi ovi njihovi kuvari kuve italijanska jela, ovi i tako dalje. Razumeš? To je tačno, to je sada moda, da. To je moda. Da li ti je palo na pamet da je jezik u stvari magija i da je srpski jezik magičan jezik? I da kad mi kažemo ćao, da to ništa ne znači u našem kolektivnom nesvesnom. A kad kažemo zdravo, da mi šaljemo magijsku poruku o zdravlju. Ali sad ću ti reći nešto. Nisi dobro čitala moju knjigu. Ajde. Ja sam Mavro Orbin. Sljedeći put ćeš da me propituješ za bolju ocenu. Bio je izraz šćavo, skjavo. Da su Italijani to promenili i od toga je nastalo ćao. Znači, to nisam ja rekao, ima kod Mavra Orbina od reči do reči. I to je zašto se kod nas... A šta znači skjavo, kaži gledalcima? Pa ništa, Sloven. Kao i što je ono servus latinsko, Srbin. Aha, pa to ispričaj ljudima. Ne može niko da mi objasni da su se Rimljani, plemići, vitezovi na ulici, na forumu pozdravljali desi robe. Kad su jedan drugom govorili servus. Da. To je nemoguće. Ali koja je veza onda između Srbina i roba? Pa prosto, jer to je u jednom trenutku srpsko ime je bilo vezano za ratničku profesiju. Najkraće rečeno. I onda oni su bili čuvari društva, ne znam, bilo čega. Servator. Od toga dolazi latinsko. Servator, čuvar. Ili observatorija, onaj koji posmatra. Opet ima veze sa našim onim minimum SR
Jer on koji posmatra, znači, čak i sa znanjem, jer gleda nebo, na primjer, observator koji vidi i servator čuvar. To je sve dolazi iz naše grupe SR koja nema ni u grčkom ni u latinskom. Oni su to vokalizovali. Ali šta sam teo da kažem? Engleski jezik, to je rudnik srpskih reči. Ajde, to nas sada fascinira. Ovo će sad za glavu da se uhvate lignite li priče. Neće, znaju oni to. Samo neće da kažu javno. Recimo čestiti. Da, čestiti. Nevinost. Da. To je čestitost. Čestitost, stvarno neverovatno. Takvih reči ima strašno mnogo. Evo sad mi je skoro jedan prijatelj, prevodilac, rekao, našao je da je na srednjem engleskom sneg se govorio snijeg. Na kom engleskom? U srednjem veku. Nemoj da pričaj. Snijeg, da. Ali to je sve vrlo prosto i lako objašnjivo. Jer nekada je Danska, odakle su dolazili Angli, Sasi i Jiti, napadali Britaniju, bila preplavljena Slovenima. Tako da, to se... Pa u Danskoj, je li ima ta ime Danska veze sa Danom? Pa kako da nema? Ajde, objasni nam to. Pa bila je ta kao... Šokiraj. Evo, prosto je sve jako prosto. Da bi suzbili slovensku priču, izmišljena je keltomanija. Dobro. I šta god nisu mogli da direktno vežu za Grke i Rimljane, ili za, ne znam, Germane, to su Kelti. Na keltskom, kako se kaže šuma? Lug. Lug. A drvo? Dervo. Ozbiljno? Imali smo mi, žena je doktorirala, prvi doktor anglistike, kad sam se ja rodio 57. Ranka Kujić. Ona je prva žena doktor anglistike, ona je u staroj Jugoslaviji. I ona je imala 500 jedinica o jeziku napisano. I bila je član Velške akademije nauka. I za mene je najveći kompliment koji sam ikad dobio u životu, što me je zvao njen asistent, tražio da ja napišem recenziju ili predgovor, kako ko sad gleda, za njenu knjigu. Ja nisam hteo jer sam smatrao da je jezik išao odavde gore. Gde gore? Objasni me Gore, lepo. u Britaniju. U Britaniju, u dobro. Ona je dokazala. Da su Kelti, znači, bili tu blizu nas. Keltski i srpski jezik su praktično isti jezici. Ko može da vidi? To je nevjerojatno. Ona je dala jedan mali rečnik u toj knjizi Crveno i belo srpsko-keltske jezičke paralele. Ima tu jedan kratak rečnik. Ali nevjerojatno je koliko onih fundamentalnih, najstarijih izraza su isti. To je frapantno. Znači od... Evo, znači... To je taj neokortikalni rat. Vodi računa kako se izražavaš. Radi se od ozgo. Čekaj, da li objasni nam sada vezu između engleske reči book? Pričali smo o Dancima, izvini, molim. Ajde. Meandriraš mi mnogo tu priču. Pa meandriraš, zato što je to okean. Kako da ne meandrira? Evo recimo ovaj kao najveći frajer kod Engleza, ovaj što je pisao sve njihove mitologije i to. Kako se zove? Graves. Graves. On uopšte nije Englez. Nego? On je Velšanin, a majka mu je Nemica. Pa dobro, šta, kakve to ima veze? Pa evo kako je... Znači, ona je Nemica iz porodice Ranke. Koje porodice? Ranke. Aha, Ranke. Znači, on je trebao da ima uvid u slovenske jezike. On je, recimo, radio analizu keltske boginje neka Tuata de Danan. To je, u stvari, Dana. Dobro. Dana. Boginja Dana. Dobro, boginja Dana. Boginja Dana. Dobro. I on ne može, to je kakve su to kalamburi o onoj beloj boginji knjizi. Da. To je ludilo, to su strane ispisane, on prolazi pored tih prostih srpskih reči. Oni, recimo, Englezi imaju izraz za raven, za gavrana. Da. A mi imamo vrana i gavran. Da. Vran, gavran. Da. To su crne ptice. Da. On ladno prođe pored toga, on ne može to da provali, zato što jednostavno... Ne provaljuje vezu između srpske reči gavran i... A ovaj je lepo se obogatio i napravio svetske hitove, bestsellere, Tolkien, jer je imao uvid u slovenske jezike i čitav taj imenoslov, ne znam kako bi to nazvao, tih njegovih junaka, toponimija, hidronimija, sve je slovensko. Od onih Boromira, Čuda, onih tamo. To su sve slovenska imena. Znači, hoćeš da kažeš za nekoga ko bi se sad spremao da piše svetski bestseller, samo da zaroni u slovenski jezik, slovensku mitologiju? On je čitao Saksa gramatika. Taj je to što pisao istoriju Danske. Dobro. I to je sve opisano. Imena sela, ima i sad, ono zove se recimo Beli Kov selo, gde su našli u Dansku, sred Danske. Beli Kov i tu su naši nalazište mumiju, kao nego frajera su otkopali, ne znam ko je riknuo pre 3000 godina. I šta su našli u tom selu Beli Kov? Našli su da su tu bile kovačnice. Zamisli. Kovo se metal do belog i da može da se obrađuje. Do belog usijanja. I to isto gledam i samo skočim, ja ne mogu više ni da gledam te historije. Ali čekaj, samo te pitam.